Ovde Vlada i danas ćemo da igramo moj novi Minecraft preživljavanje. Znači napisam dosta dajmo, da? I to je super meni onako, pa ću vam danas pokazati jedan super cheat kako da dobijete stvar, a ne morate znate ništa da radite. Možete samo cheatujete i pa. Naravno, ne svetam to kao, znači možete dobiti command block i to. To ću vam danas komandu pokazati, tako da ljudi moji, super, jer tako je, junk boy face, ok, ljudi moji, evo je, dajmo seki. Kako, naravno, znači, da ne bi varo tim, znači ovako, ja sam spomenuo, a to nije mogu se čuti. I kopam drugu. Tako da ljudi, 3, 2, 1, LIKE COMBO! Zašto mi je uvijek lagu? Nemam predstavu. Sve zašto imam? I'm ready to die. Znači ja sam. Dobro, I'm not ready to be died. Yeah, got it. Idemo ljudi, kopamo tako. Evo moja kuća, učeti što imam i broj. Evo, znači ovo sam napravljen, znači imam dosta broj. Kao što vidite, ja sad ću iskraftam još, jer me baš zabole dupe. Šta ljudi kažem, a vidite kako brzo kraftam. Brzo pomagate broj i lajkove i šerove i subova. Ljudi moji, ako ste novi na kanalu, lajkujte ovaj video. Kao što kažem? Inače, bili smo vredni pa smo brali dosta šargarete. I nismo zasadili ovo. Sad se pitate zašto, zbog koka. Ja vam farmu koka, što je... Onako, ne. Što, nije nešto što ne možete očekovati od mene. Tako da... Ljudi moji da, pošto ovo sam na stupu puno kod mojeg brata, našao sam ovo... Da, pošto ovdje... Da, jeste ljudi moji. Jer kod mene ovdje ima dosta, vidite, znači vi mislite ovo vlada... Šta lupaš šmerš u pizdu? E pa sad nije tako. Znači odmah mi ovdje stupu. Duboko kako? Znači napravit ćemo danas... Danas ćemo pokazati ono komandu što sam rekao. Tako da ljudi pripremite svi uživati. Jer što da ne da ne uživate, znate. Ja vam ću moj fan uživati. Jer ko... Dirty, ostavio u ovom, znate, znači ostavio sam ga u village. Da bude coastal village, zato što mi je lakše da preživljam. Ugodnija su mjesta, zašto mi je smješli čanac. Imamo čanac tako da zašto ga nije, zašto je smješli nije. Ovo čekati možda, zato što ne znam gdje je naš čanac.
Okej, evo ga, vidim ga, ljudi moji, napravili smo ovdje tobogančić, zato što mi je bilo malo nezgodno. I ljudi, izvijem da što nije bilo dugo klipova, recite mi u komentarima kada napravili. Tako da idemo da nastavimo. Mnogo mi dosta laga. Beži! Evo tako sad. Vidite koliko im od zapravo dirtija. Što mi jako smeta, vidite. Dosta mi ga tu, ali dosta. Znači, jedan dosta, ali znate, redstone, tako da, ljudi, krećemo sa čitanjem. Znači ovako, uđe dobro. Ovo, crtica. Znači, give. Space kliknete. Ovo je čudno, nešto. Znači, ovo, ovo, što odvojite. I sad ovdje imate koliko je četiri stvari. Ja sam ću apple and shunt. Apple. To znači, ukucate šta želite. I evo je moja Apple Enchanted. Enchanted Apple. Vidite, piše ovdje. You have been given Enchanted Apple 1. Znači, Vladimir je opaki. Doggy je dobio jedan Enchanted Apple. Evo ga malo. Villager! Fuck you, Villager. Vidimo na to. Oh my god, ljudi, vidite, radim. Ja se sam mislim, nisam ja gada. Da, ja mislim da... Da, u... Pašem grodi. Lure... One. Znači, sad ljudi moji, idemo u avanture, znači kopat ćemo. Sebi ovo djelo. Crafting table. Crafting table.
za crafting table. Znači mogu A prvo krećemo sa običnom lopatom. Je. Da tim sad najtujemo baš ovako. Midnight. Onda sad čekamo malo. Lalala, idemo koordinati. I krenemo u plaću. Da nam su. Je. Pada mi top. Pada mi glava, vidite kako sam ja moćan, ali ostavit ću svoje i da se uspuću na još neću. A ti hoće da diraš kokoške? E pa ne možeš da diraš moje kokoške. Čekajte ljudi, give me 5 seconds. Ljudi, što sam ugrati, zato što sam pravo duboko kopao. Tako da ne vraćam se u suru. Bili smo dok vi ne ste bili tu naprosto. Ništa se nije desilo. Vidite, evo se. Da, ja se to moj tako se vidim. Vidite mi ovako. To da moram da vidim ovako. Ok. Let's start. Надо ему. Так, он надо. Можем надо ему. Опа. Опа. Китя. Так, я снимаю. Оу, но, Юрий. O ne, ljudi! Evo me, pala kiša. Evo me. Mami se si inače dogi tried za svoju glava. Wow. Ljudi. Tužam se. You can only sleep at night. Neću tako. Tako je, ljudi. Ostavit ćemo neki. You can only sleep at night, sleep at night, sleep at night, sleep at night. Foj. Okej, znači... Ne kopajte nikad pravo duboko u rupu. Nikad ne kopajte pravo duboko u rupu. Tako je. Mogu da ugasim kišu, ali... Da, to ću da uraditi. Tako da, ljudi. Glupavco. Tako je tvoj laš. Neće mi moći. Moram da pokažem nešto. Možemo da parimo koljec. Gledajte ljudi ovo, dok vas nije bilo tu, da, dok sam pravio ovaj survival drobne dinaše ljudi. Sada možemo da parimo. Da, da možemo. God damn it, ljudi.
my god, ljudi, ovo stvarno, stvarno, Tri montake i uzit ćeš ja. Tako. A da bi, you have a bad idea, read it, one, get to read it, one, read it, tako da, oh my god, ljudi, kako si da sam, no, beži, ne bog, ne bog, da, ja sam. Wow, wow, ljudi. Evo bit ću ovaj brod. Evo ga brodić. Evo brodić. Evo brodić. Ok, šta? Šta je to bilo? Evo pogledajmo se. Evo ga. Gledajte, znači još sam buknuo naj... Ti gledajte samo, pratite. Vidite ovaj Castle Village, e pa ovdje ima i... No to onaj... Što je zato važno? Na sranje. Čuču, buču, čuču, buču. Sad sam moram. A što nam... Give me. Srce mora. Gledajte. Če buko mogu da spavnem Ender Dragona. Da, žajte. Lupite like. I za sljedeći video proverit ću koliko lajkova imamo. I imamo. Koliko ovi skinu. Ja neću ništa, ja ću samo našto da ubijem. Kako ovo je moj? Gdje mi ću sada, ok. Lako. Kako gdje mi ću sada? 65. Gdje gdje? Ima da se... Vidje, ovo ima... I ljudi... 3... 2... 1... Bombo! Misli se ti strašim mjesto da glupo koško... Baš...
for the damage. Ali, dobro, čekaj, moram, dobro. Aaaa, glupi bođeri, mrzim mi samo zato što je dobro. Ne, to propadam. I ne treba mi ni ovo. Ne treba mi ni ovo. Sada... Ne treba mi ni ovo. Ne treba mi ni ovo. To. Ne treba mi... To. To. I pa hulj, i pa sam mi hulj. Ja znam kako da babaca može da se zbog. I vidjet ćete ja. Sigurno, ja nemam pojma, nemaš pojma, igi fuck you. Zato to govorite mamu njenu YouTuber. Pa niste moj fan, kažete to mamu. Ja vam pa za Igija, što se tiče mene, on je moj omljen YouTuber, tako da je što je. Znači to moramo s Airom. Da možeš napraviti imačka pilipsa si su papirna prasne papirna prasne a mudar izbor što mi ne koristimo bol što mi ne koristimo bol bol ok imamo otrovne strele jer je samo sve danas. Bitch, huh? Smash the money, smash. Okay, now smash. Bitch, nemoj. Brate, nemoj, pusti ću. Na trnu, pusti. Tako se mi smash. Dobro, možda smash. Pa ja da. Buri Milan, nemoj smash. Tako je novi, da. To ljudi ne može mi ništa. Zna sam što se sa bovom. Ima da mu skinamo 300 damage. O, o, je kriz. Flas, ljudi, bol mi znači mnogo. Ajde mi to. Večerali. Šta imamo za večeru? Šta ima? Sine, ostavim sam tu kopčugu. Imam trolo meso. Mislim da će mi to služiti.
imate čak da lepe više nego prvo meso, ali... Tako, tako. Tako nosim. O, tank, mama. Thanks, mama. Mami. Sa mami. A, you piece of shit, ljudi. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se i sljedeći put. Ćao i naravno. Ako vam se svidio video, lajkujte, šerite svoj baki, znam da me voli. Da voli moje klipove i mami naravno malo što voli moje klipove. I to je to. Ćao!